I'm so sorry. Извил не тя. О, пичку матер. Моје памћење је савршено. У животу нисам ништа заборавила. Ео, питај ме шта год хоћеш. А јуче што си ме заборавила у Лидлу? Нисам те ја заборавила. Намерно сам то ставила. Колико је 2 и 2? 3. Колико је 2 и 2? 3. Колико је 2 и 2? 3, јебем те глуха. Пази, где си је дашту ми мобител? Хоћ, хоћ, не брини. Моли Бога да ти кичма пукла. Знаш ли колко има сати? Секунд. Moj si favorito, rito, rito, tebi sve se oprašta. Koji kreten peva u 3 ujutru? A, 3 ujutru je. Kako se zove osoba koja zavuče ruku u vaš džep i izvuče iz njega recimo 100 evra? Taj koji zavuče ruku u moj džep i nađe 100 evra, to nije lopov, to je mađončar. Zašto? Otkud meni 100 evra, ba? Ipeta, Ipeta, sva šta na gama dade? Jesam, djeca se vozaju. Pa je li tebi sve jedno tu? Pa što, šta fali, mali se moraju se igrat. Sluša, samo sakite imam, ako mu budeš, šta, vidit ćeš. He, vidiš ovaj nož, ne mora ti ga među oči zabijem. Pusti djecu, nek se igraju. Jesi Brško Formula 1. Ode mi miš. Ize te crni, šta to radiš? Šta šta radim? Vidiš da fatam kokuši. To bolam divlje, nisam i stigao dresirat. Oh my god. Oh la la, oh mon dieu. Idi bre u pičku materinu bre jebote. Zdravo, izvoli. Da, htela bi da... Evo, vas ja znam od nekud. Nema veze. Kažite mi, da li ovo postoji u nekoj drugoj boji? Ima, pored zelene, ima crvena, plava i žuta. Pa super, a mogu da im crvenu? A, žao mi je, nemamo crvenu. A plavu? Nemamo ni plavu. Žutu? Nope. Da li ste mi sad rekli da imate u još 3 boje? A, ne, ne. Pitali ste da li postoji? Postoji, ali mi nemamo. Nema veze, dajte mi onu zelenu. A, upravo sam prodala tu zelenu na tamo ženi. The fuck? E, Buras, koliko je 4 plus 4? 8. Nos ti posran. A koliko je 3 plus 3? 6. Jutro sam ti zgazio psa. Al to se ne rimuje, Buras. Ne, Buras. Ne rimuje se. Fuck! Da li bi da praviš neška? Rekla sam da se skloniš od vrati. Izađi sada, molim te. Hoćeš da izađem napoje da idem u policiju? Da li bi da praviš neška? Ma ne mora... Gospodje, ne gledajte u mene, molim. Tako. Ne gledaj! Pjeva pjedo, joj, pjeva pjedo, ustali na gredu. Mama, svi u školi kažu da jedu ćevape jedino ja grah. Pa ti njima, sine, rec da i ti jedeš ćevape. Sljedeći dan. Šta si jeo danas, Perice? Ćevape. Koliko si pojao? 2 kutlače. Yeah. Aha. Aha. Okay. Hello, motherfucker. Hey, how you doing? Hey! What? Znaš li koliko ima sati? Sekund. Moj si favorito, rito, rito, tebi sve se oprašta. Koji kreten peva u 3 ujutru? A, 3 ujutru je. That's why I love Nestle Crunch.